Pa pogledajte šta je sve urađeno. Stanika Dobrijović je ubijena na ovaj naplatnoj rampi. Ne samo da niko nije podneo ostavku, nego su sad srušili i naplatnu rampu. Ta naplatna rampa više ne postoji. Tu ćemo sada da posadimo travu i ljubičice i da zaboravimo da smo tu ubili jednu ženu zbog bahatosti. Ako je to tako, ako niko nije odgovarao zbog Savamale, ako niko ne odgovara zbog Jovanjice iz vrha vlasti, ako niko ne odgovara zbog Krušika, gde su stotine i hiljade radnika dovedene na prosjački štab, i sad da idem redom, da se setim svih afera, pa onda što bi jedan Siniša Mali podneo ostavku? On je idealan ministar financija u ovakvoj Srbiji, u ovakvom režimu Aleksandra Vučića. Možda bude predsednik vlade, možda god. Znači, nema govora o ostavci. Nema govora. Znate šta, Siniša Mali je vrh ledenog brega. Čak, ja bih se usudio da kažem, napraviću kompliment Siniši Malom. Ja sam čitao taj doktorat, gledao sam druge, Stefanovićev, Šapićev, tu ima doktora nauka koliko god hoćete. Siniša Mali je tu apsolutno najbolji, najpametniji, najsposobni čovek, ali se uhvatio sa pogrešnim društvom, jel? I napravio jednu veliku akademsku strašnu stvar, jel? I on mora da odgovara zbog toga, mora da mu bude poništeno. Recimo, Šapić, Aleksandar, on je bezočno prepisao mnogo još više od Siniše Malog. On je prepisao nekih 80 strana copy-paste iz jedne knjige, imam sad tačno naziv engleske knjige, to je katastrofa jedna, jel? Znači, to mora ovako da bude, ta takozvan diploma pocepana na papiriće, da mora se javno zapali na Terazijama. To mora da se uradi, jel? Znači, i mora da se ukine licenca za rad fakultetu i univerzitetu koji mu je to omogućio. On i dalje da proizvode te takve doktorate i proizvode naučnike. To je tako da Siniša Mali, on čovek u tom okruženju, u toj atmosferi, pa normalno da bude ministar financija. Meni je to potpuno normalno.